što je slađe, to više volim. Da, sa šlagom ovako, kad se ne štedi, kad se to onako naš onako preliva. Samo kad je glamur, kao i uvijek. Kada sam ja u pitanju, to je definitivno cappuccino, u toku dana naravno, ali jutarnja kafa, jak, kratki espresso, da, to je definitivno onako kao grom, jaka kafa. Moja omiljena kafa do nedavno je bila bilo koja vrsta kafe s mlekom, da li espresso s mlekom ili cappuccino, ali od nedavno, pošto sam na specijalnom režimu ishrane, što će sve žene razumeti, sigurna sam, pijem isključivo americano. Ili tradicionalnu kafu i to Don Cafe Selection. Nju sam nedavno otkrila i ona mi je fenomenalna. Ne, ja ne volim da praktikujem ništa sa nogu, pa ni kapu, tako da ne, uvek se trudim da onako sednem i da se posvetim i spijem kapu. Ja pijem kapu kad god mi je dosadno, globalno, ali stvarno, kad nešto radim, kad god mi je dosadno pijem kapu, jutarnja je obavezna, to ne propuštam nikako. Pa ja bez kafe, ja mislim da ne bi mogla ni jedan dan da izdržim, bukvalno, pošto mi je to, ono, da me digne iz kreveta. Da, kada se osjeti ukus, može da se odredi koliko je kvalitetna kafa i koliko je dobro skuvana ili spremljena. Bitno mi je naravno kako je kafa servirana, ali to mislim da ne govori o kvalitetu same kafe. Na ukus mogu da prepoznam definitivno, ne znam da li sam u pravu, ali jednostavno znam šta mi prija, a šta ne. Trač uz kafu dobar, svaka kafa je dobra i kvalitetna. Tačno.